Vrednost ovog zemljišta u Inđiji, koje će biti otuđeno bez naknade, po proceni Poreske uprave je 352,8 miliona dinara, što je 553 dinara po kvadratnom metru. U prvoj fazi u toj fabrici posao će naći više od 500 radnika na neodređeno vreme. Za ljude koji trenutno nemaju posla i koji će imati mogućnost da se zaposle. Da narod se zapošljava da radi. Radi bezbednost, ako je u pitanju gume, ako je u pitanju reprodukcije ostalih proizvoda, opet dobro za život. Investitor je najavio ukupno ulaganje od više od 360 miliona evra, a obavezao se da će investiciju zadržati na teritoriji opštine Inđija najmanje 5 godina od dana završetka investicionog projekta. Polaganje kamena temeljca za izgradnju fabrike očekuje se u septembru, najavio je predsednik opštine Inđija Vladimir Gak. Sad je pomereno na septembar, ako se opet nešto na svetskom nivou po pitanju pandemije ne bude značajno menjalo, ide sve po planu, ide sve po protokolu, svakodnevno smo u komunikaciji, menja se istorija Inđije i istorija Srbije sa tom investicijom i samo daj Bože što pre da stvorimo uslove i da možemo da postavimo kamen temeljac kako bi fabrika krenula da se gradi. Japanski Toyo Tires na svetu ima 7 fabrika za proizvodnju guma, dok je opština Inđija izabrana među nekoliko lokacija u Evropi.